Чего у меня? Дальше 500. Может. А, пойти. Эй, куры, ты чуешь? Слышал? Вроде какой? Алло. Ово другу мне жена, брате, а ово прво мне шеф запосла. Все более более. Еби. Так вот, брате, ты си мне едина надо овде. Да пазиш па причам. Ну, то. Па то, као. Da ti vidiš peco kako igra, ba te baje, samo sa VP-om cepa. Samo da nije kao ti još. Da, brati. Da nas prodaje, da nas... Ozbiljni igrač, mislim. Ozbiljni, brate. Gde ćeš potaš, pače? Gde hoćeš, brate? Ja bi skočio... Ajde, ti znaš ovaj map. Da će biti rokanj. Skači, ajde. Skači, što ima veze. Ajde, dobro. Mi smo za tobom, brate. Ako ginem, ja ginem svi. Da, ako neka. Teško. Žena, brate. Ona će da preživi najviše sigurno. Teško, brate. To je jeli pec, to je već mnogo teško. Nije dobro igra, ne može zagovati to. Ćemo u zgrade vamo. Ajmo vamo u zgrade. Dobar ti brate ovaj... Pa dobra. Ima i za nas. Zva, ima minus iza nas. Mi smo prvi skočili. Gledajte što treba. Evo jednih pored. U levo su. A, pored nas su. Imam supersor. Mogu da ga bijem supersorom. Ovo cep. Proti joj nemam ništa. Brate, hledam uvuće. Nema jebeni pištolj. Ono su u zgradi, pazite brate. U zgradi pored, sa leve strane. Znaš li nešto gdje? Dalje moguće. A co? Gdje si? Neko pomoći. Gdje si, čekaj, vidim ja. Nemam ništa da ti pomognem. Ako neko najde. Ti si kroz prozor tu udari gore, a? Da. Stani tu. Evo me, idem ja. Evo ti tu da ti idem. Ajde. Ja držim koktel. Nemam pištolj za tebe ni bre. Ispred prišao, pazite. Ja sam ga izgađao, krenuo je na vas. Sada, gdje ste? Nemoj tu kroz prozor, su mene pogodio. Ja sam ga nagubio. Evo ga, puci. Ubi me... Gdje je bre? Ubiše me. Daj, need help. Sorry, bo.
stvar, još tebe jurim da spasim, brate, gdje letiš? Evo mi briza, iza te! Bravo, brate. E, ako može da me spasi, brate, ostalo mi je vrlo malo, evo mu ćorku sam. Ali si ih počistio, ali ti vera, brate. Ne, Munić je više to mi pola. Vjerujem odavde, nemam čime se healujem. To imao si kod mene. Da. Što nisi pokupio ovamo, čuješ? Imao si ti, a? Da. Si uzao to, kure, jesi. Jesi imao za obojcu ili samo za jednog? Pa daj si ti, abre, šta? Neko je ovdje, čujem ga. Dođi vam što? Pari čekaj, nemoj nemoj. Evo, evo. Dođi vam, dođi vam, dođi vam. Nemam unič, ali ima neko 556. Nemam, brate, ja mamu takvu hoćeš da ti dam, brate, sa 30 metkova. Bilo šta s municijom, ja nemam ja metkova. Evo ti, dođi vam. Preživeo. Svate, piše tu da imaš 0 metkova, brate. Po džaba, brate, ja nemam ništa. Bitno je da on ima, brate, meni je on sigurniji kad on ima. Ne možeš ti na mene ostavljati. E, evo ga dole. Izlazi, izlazi, evo ga, dolazi kod mene. U stepenice. Sada izbaci pušku, bar nek misli da imaš pušku. Je li ušao unutra? Udri ga kundakom. Nije, brate, još ušao. E, u zgradi, jedan lik. Vidim ja da je u zgradi, ali nemam čime da ga rešetam, brate. Nemoj, nemoj ići, nemoj ići dole. Evo je mama. Jebik. Evo, pomriš da uđem mamu. Pa gdje si napolju izašla ti, Kristina? A jebika, idem da uzmem pušku, nemam ništa jebota. Ovo muniče me ubija. Jesi za mnom, brate? Prosto. Kuće je svi strana. Brate. Ovo, tresli su sve, nema ništa, brate. Gdje ćemo, brate? Eto sam sekundu se ja bandažiram. Dođi vam, ovo. Sva čuje se neko je ovo. Jedan dolazi. Neko ide. Ostaje mi samo nešto metkova, brate. Koji pus koristiš? Evo ti 556. Daj mi 556. Nemam nešto puno, evo ti, evo je ispizao. Da, ali ima negdje, ja sam bacio UMP, jebo ti, imam 180 metaka za UMP. E, daj mi neki metak, brate, za UMP, imam ja UMP, evo ga ovdje UMP, e. Što neka? Evo ti ga ovdje UMP. Evo ti, brez UMP, imam 180 metaka. I got supplies! E, to. Evo ti ga tu UMP, evo ga za sebe. Neću. Jesi uzao one painkillere, no? Ja sam, sad ću da ga iskoristim. Ja se bandažiram. Jo, brate, kaciga, brate. Jo? Aha, brate, ragbi, brate. Ajmo vamo na ove ako nisu lootali, jer ga moramo se... baš s municijom naoružiti ako nisu.
Ovdje niko nije bio ovdje. Ja slučajno jebao ovog baš. Ja rekao iz kontejnera ne gađa jebao. Jel ima nešto, brate? Imaš ovdje 9 mm još. U, evo našao sam ja 9 mm ovdje. Našao sam i 5.56. I hologram. E, sad možemo da idemo u rat. Nema vamo ništa. Imamo ovdje auto iza, tako da možemo auto ići. Kogu si ti pobio malo pre tamo? Kogu hoćeš? Ma trojica, oni su se digli ostali. Digli su se ostali oni. Znaš te, nisam dobio kilo. Evo ti rusak trojka vam napad. Evo naš ovdje gore mutant, ali nema municije. Ne treba mi municije, neću mutant. Gdje si rekao prslu trojka? U napadu samo zazim. A, ranac. Da, evo ti ovaj... Dođi vam. E, hvala. Si opet sam kako znaš šta meni uvijek treba. Ajmo da obiđem ovaj ovaj. Ajde. To skopaj. Vi što svi ima ovdje? Koji štek? Ništa. Pa sad nema. Mi treba jedan četiri puta zoom, imam još jedan. Ne treba. Čekaj, zaglavio sam se. Pa otišao sam ovamo iza, brate, ne može da se prođe. Brate, malo pre igra me, znaš, ali samo pre nego što sam krenuo s njima. I na jednom imao je 17 ubistva, na drugom 13, brate. Dobar, dobar. Prvi na jednom i na drugom. Pa ne znam šta je, brate, ono, ali sam igrao na onom američkom serveru, znaš. Ja ga ne vidim, brate. A i ti vozi. E, ti treba, ma meni ne treba. Treba, brate, imam ovdje. Trebamo zvom. Nije loš onaj mutant uopšte, brate, igrao sam ja malo pre, ono sam nije mogu. Prvi put sam ga pustio sinoć ili preksinoć, sinoć ili... Pa ti polako prolaziš. A se skratila zona, jebote. Čekaj, brate. Nema ih puno živog, ovaj. A? Nema ih još puno živog, još 20, ne znam. Još 20. A, brate. Još 19, brate, vrlo tjedan. Ali nije mi jasno što, brate, ovaj... Mnogo se brže gine nego pre, jebote. To je ono, bukvalno 19 ljudi ostane, brate, do posljednje zone, ovaj. Aj skrajni desno, nestaje, ovo teti gorevo. Stani u ovaj autić. Pa to.
ćemo utrčiti malo da imamo s kim ovdje. Neći pa ne molim, možemo sačekati ovo. Da će završiti. I javi ako imaš 5.56, nek da kuriš malo. Koliko imaš munice? Imam 40 kilo. Nisam nije bolje. Eto, nešto imam 80 kilo. Bar ja izlute tu, pa ako ne rađemo ništa, doći ti ja bar nešto. Ma da, to. Ja evo koristim za mini, a imam 80 kilo. Dobar je onaj mini, brate, kad mu staviš ovaj supresor. Dodamo ništa. Ako mi najviše treba municija, nema, ja kad mi ne treba, znači nađem je ko... Ne znam šta će sam. Evo drop. Tu kod tebe, a? Mislim da u vodu pada. Nekad nećemo u vodu pada. Tu ono vodi mnogo zajebano kad padne, brate. Ako nije možeš slikati, ako te neko vidi počne te gađa, ne možda, možeš samo da roniš. Tebi treba nešto od municije? Pa ne, treba skrpić se nekako. Pa ne, nego ti pokupim ako ti treba nešto. Pa ja koristim 762 i 556. Evo auto ispred naše. Prazan ili? Ovo, gdje je prazan druž, prošao pored mene je. čekaj, evo me dolazi. Malo je. Si ih počistio? Ja, jedan lik je samo izgađa sam ga, ali on je se. Pazi ovdje iz. Evo ga, dolazi. To je konja stisnu na bombu, jedem ti. Kako sam stizio? Kaj malo te spašavam, brate. Izjebao sam se. Htio sam da bacim bombu i krenuo lijek vir skinom ih. Ima metkovi za tebi i za mene, brate. Ti pokupio nešto metkova ti? Jesam. Čekaj se, bandažiram i ja. Sad neko baci bombu i rupam sa bojicu. Znaš koliko se puta desilo tako, ne dvojicu, nego cijel sklad. Ja niš da je drop. Tu će se možda... Pomerila se zona, da znate. Ajde. Ja, si to ti uzao, ti će, ajde. Oj, isto nema gorivi ovaj jebot. E, mnogo je dobro, znaš što nešto dobiješ u dropu, onaj autiću. Pa da, evo. Može, ne možemo ništa, bre. Može. Pa ne, može, ali ne možeš da ubiješ čovjeka unutra, možeš samo ga zapališ, bre. Pa dobro, zato ne možeš niti da pucaš iz auta. Ne može, brate. Primjer sad ovako da se vozimo, ti sad ne možeš da pucaš iz auta. Da, znam da to. Pa brate, ono. Ja igro sa jednim. Pa Ivan i ja kad smo igrali.
ostali nas dvojica i još dvojica lika. I on uzvi muzika su u krug, brate, i otvara mi gde su oni, a ja rokam, brate. E ti treba 6 puta skup? Mhm. Imam 8. Kako ti kurac šestica? Gde je drop bačen? Šta ću ti kažem? Ne, ne ide nazad bačen. Pa ko zna gde je bačen, tamo iza brda, brate. Lutano to isto. Vrlo. Brate, ništa, ovo je sve prazno, sve je puno, brate, niko od nije bio. Još 11 ih imam. Staviš se ove četvorke kupiš. Ovdje su vrata otvorena. U koje? Tamo plavo je onaj. Imaš 556 mod ako se treba. Ijem, brate, sve napunio sam do čepa. Vesan sam napunio, brate, do čepa. Šta je četvorki ima? Skupo, a kad treba nema ni jedna, brate. Nije ušte kao. Najveći smo u zoni. Da, to ste u zoni. Mislim da se vratim na ovu zgradu. Da bi otišao na ovu gore, ne znam. Sad ću ja ne treba ništa, ja imam sve tako da... Ja sam slučajno jebem ti prst. Sad bi možda ovdje na čošku bio opet u zonu. U ovoj zgradi. Zona se pomerila, je. Pomerila se, Mateju jebem. Ali nismo u zoni. Nisi u zoni, a za malo. Jedin ona kuća gore, vidiš na 355. A? Na ovoj zgradi ovdje na čošku metar mi fali da budem u zoni. Ej, jebika. Da, će izgoni tiku više luti. Gdje stih ima? Ne, Kristina, jesi tu? Tu sam, smorila sam se. Ja isto, samo što ne zaspim. Pa da znate gdje igrate, sad bi igrali, da te ne bi spavali. Brate, nemoj se pališ, tebe sam išao spasim. Ne seriš te, Karo. Da zapalim onog budalu, idem sa koliko tijela ima čoveka. I oni sad tu pričaju. I zapali, jeste. A? Neko gađa sa 330. Ovdje je otvoren, brate. U kućici je jedan ovo, ja.
Ma ja, dođi. Ja nisam gore. Usro sam se, brat. Vidiš da je auto tu ispred parkiran, je. Znaš? Brate, lik mi bio iza leđa i otvaram, brat, bufetu. Pa nemoš tako da uvećeš, jevi. Gdje, auto. Auto? Izašao je ovdje do drveta. Da ti jebe majku. Sada smanji malo ta energetska pića. Ne mogu, brate, skidnuli. Iscepali me kao mačan. Pa zone ste. Kako sam susro? Kako sam susro? Nisi svestan, brate, malo predac. Nisam vidio auto ispred, jer nemaš tako da uvećeš joć. Ma vidio i auto, nego otkud znam, rekao, ne vada budala su uštekom, vada bi pucao do sada kretanje. Pa nego šta je, pa sad, ovo ti je već kraj gejma, svi se štekuje, znači ovdje sad. Možeš samo da istravete negdje roknje, nemaš pojma da leži do ovaj. Još trojih je ostalo, znate. Hoćemo na brdo ovo gore, a? Pa moramo. Evo, ne hteo. Sad bilo bi dobro da nije skvad. Da je recimo... Nas dvojica njih... Dva na jama, ljudi. I njih... Pazi, li je njih troje? Evo, vamo dropa, može se na dropa. Kad je bilo njih troje po jedan, tri ekipe po jedan, i nas dvojici. Pa nema, može i dvoje da bude ekip, nije stavljeno. Rekao, jeba, malo jedno veće. Ovdje mutan tova jak je, stavljeno. Si gubio, brate, s dva metra. Bukvalno s dva metra. Ušteku se rodno baja čepulje, jebom majko. Ti je rekao, eto ga tu leža bio, znači... U, neko je bacio bombu, uu, izvo me neko. Beži tamo iza drveta. Ja bežim onako, te vidi, brate, ti isto čovjek. Znači, ne znam odakle bačeš bombu, jedan. Odozdo, brate, iz rupe baca bombu, mamicu mu jebe, iz rupe. Eto ga ide neko, evo, tu u odliču, baci se baš koji... Još meni bombu, da? Još jedan. Bacio si bombu... Gdje si bacio bombu, boš na njega. Iz vas su svi bili podeljeni, a? Ne. Ovaj što ti bacio, što ti bacio? Da, ja bacam. Ovaj što smo gubili, on je bio sljedeći. Pošto smo ga nokovali bio. Aha. Tu ti bacaš bombe, ja? Da, ja bacam smokove po sve. Gdje mi ja smok, gdje bacam? Ograniš sebe, viš, sad ću ja bacam smokove iza leđa, da budem sigurno da ne možeš leđa da bi rokao.
Ja baci na 5 metara od mene, brate, može samo tebe da čuva. Brate, sad. Sad se zanimio. Da ne vidim ništa. Ne vidiš da ga... To se tako radi, brate. Možda čuči pored mene, ne vidim ga što. Možda proći pored tebe. Bukvalno. Sad će zona se pomeri. Zona se pomerila. Jeste u zoni? Ja sam u zoni. Ja sam u zoni. Mrdnite se malo. Ti se mrdnula. I to je to. On je negdje ispred nas, što pozna. Ćeš da mu istrčim da vidiš gde je, brate? No, ja si lud. Znam da leži samo da bi se on pomerio malo da ja skontam njegov traje. Dobro, co stanic? Ja sam zaglavio, leti je ga. Ne. Kako sam šteka raditi? To će zona da krene, ako je van negde, morat će se pomeri. Ja mislim da je ono samo ispred nas. Evo ga, mrda se, mrda se, mrda se, mrda se. Gde se mrda? Kod mene najde. Gledam ga, trči. Trči, trči. Desno, co? Desno, ne. Ne na levo, tu sredina negde, tu. Evo ga, levo. Evo ga, evo ga, evo ga. Jebim li ti majku? Brat, da. Ja smo ga savatali sada. Bravo, momci. Nije znao šta ga je našlo. Opa! Ja ovdje, ja sam učio, zemo. Šta ima zemo? Šta naučiš? Duga je noć. Duga je noć. Ja. A? Pa bit će njelo duga noć. Njelo duga noć, to je. Ej, čekaj, ova Maja je aktivno, daj, da pošelja mi like. Ma jebeš knjigu daj ako padneš šta možeš mi spao šta? Ima februar, život je jedan brokova i osam. Ima februar.
Ima april, oktobar 4. Rođa. Što kaže? Da, nisam tu. Kaže, nemoj da mu Gorica dođe. Ko to kaže? Zoran. Kakve su prozivke? Nemoj ti moju majku da vređaš. Ja ne znam šta je reći. Gas nečuj. Šta, nemaš koga da baš? Pa pitao sam ovo Maju, hoće igrati? Ono verovatno čeka Stevo, brate, to što Stevo gledam. Ko je Stevo? Pa dečko. Pa ne znam, ako će i on eto super skladu. Naravno, smisli da gledaj ti da gledaj. Svojio sam prosto čekio. Da, šta? Bilo s onim ovaj... Tom, onaj čozim. Mhm. Igramo ja, on, njegova žena i njegov šef. Ekipe, majke. Posvojili smo joj, neki 7 kilova. Igram ja sa njim, jučer nas dvojica, ne možemo dobiti gejma, nema šanse, jučer prekriče. Sam ti još pozitiv, ne, njegova žena druži, sašila 10 likova. Još neki njegov kolega, brate, ono... U kolom kolega žena tiket dobila ovaj 2 godine, ne može dobiti tiket. A šta? Kaže, kako mu je mali, rekao, kaljari. Kaljeri. Eko nije kaljeri, nego kaljari, evo. Kaljeri. Mi smo pišali. Dakle, mi smo plakali. Mi ti plaćam, ću ja ti igrati. Pa šta ćemo? Aj pa šta bude jedio? Pa da ćemo dobiti. Aj je. Sam da ne dobijemo po tamburi. A ne, ja ćemo. Kakve veze Gorica ima sa PUBG-em? Ne sa PUBG-em, joj. Sa knjigom. Nije ona upisala tu kute kjas. Čuje šense na radio elektrika. S3. A? Čemsa rekao pijel radio S3. Pa to ono što slušao kad će bio. Ajme! Ko, pa čekaj da mute ima dva debile. Moram i ja, ne moram. Ne vredi. Ne se čujemo sad. Čujemo se. Šta S3, ko peva? Mirce Profitalj. Čemsa brat. A malo prpevo i Ala. Ko? Čemsa Suljaković je god. Šalalala. Ja ovo ne verujem, izneverila me Farmerić. Kako je Farmerić? Crne moje, taman kad ću krenut kod tebe. Da ono meni mili kafu sagova se pučen u pola guzde i kada je jebe Farmerić. Ne, nema pameti, ali vidko basice, nisu rane odmijele, neće, ali su ono zajebasi. Nema čaraka, brate, džaba. Ima, ko basice. Pa što onda kuka za čvarcima, jebe? Hajde skači, da. Gdječ? Skoči, Boku, šta da ćeš, ja skočio. Ma promašio sam. To kobasice jedeš, ne? Mhm. Jaaa. Nisi rekao da ću kako je... Pa nisam se ovdje bitur po. Nisi uzal. Ja. Hm? Nisi uzal bitur po.
Znači, zapalo mi da zuba. Otkud ja znam, joj šta me pitaš Vokte, evo. Otkud ja znam Vokte, joj čemu ono... Šta kaže? Na koju ruku ide prsten kad nova prosi devojku? Bem ti igricu. Gledam, nema zvuka, ja pricao f1 minut, ovo sve sunce ti jebe. Pa idemo s vasu, Aleksa, on to ne zna. Aj, evo, evo. Šta kaže? Kaže, planiramo svadbu, samo što ja to ne znam. Ujel? Pa je ti... Eto, sad znaš. Pa sad znam, da. Popatimo ti poziv. Mogu ja biti Sarisu? Mene nemojte zvati, ja ću biti najgori. Pa ti si uvijek najgori. Ah, znaš da to meni teško pada. Pa sad, da li ti teško pada, to baš nisam siguran. Punj to punjca. Ja to punjca. Ujo, igramo sa Zorovom, jebote. Karim Zoro, ovo je neki opasan. Opasan, opasan, Tarzan. Ljudo Zoro, šta radi ovo? Pa s pištoljem, šta radi? Ovo, je ti s pištoljem. Ili kakav pištolj? Ja sam pulparic. Znači, nije Zoro zajbancija čim je njemu Halik pesmu posvetio. Hej Zoro. Oh, hej Zoro. To sad uopšte nisi trebao da me pitaš, razumeš? Izvinjam se. Propust. Izađi iz gejma. Evo, hoćeš da izbaci stvari. Ugasi kompjuter i spavaj. Hoćeš da izbaci stvari ovdje. Da kažeš? Daj mi tu lopatu. Ili ćemo nas dvojica, smo 500 metara, jedna od drugog. Pa ja ne znam gdje si ti otišao. Ja ne znam gdje si ti otišao. Pa gledaj, gdje je Zoro? Ja krenuo prema Zoru, prema zoni. Prati igru. Nemoj. Prati mikro, idem lutat, ja bih ima 2,5 minuta, dok ja imam i kolice. Pa ne, dok je više ovako, kako je ponašanje? Ojoj, vidiš da ja nisam došao vamo, ne bi ti ga njima. Eto. Šta to škripi, to rakuna držiš? Pa. I za to ti nije ložno. Bez dobacivanja vam. Eko, bez dobacivanja, ako može. Bez dobacivanja, pa ja kazam na rejenje. Pa će mutirati. Redi. O, joj, vide lobanje. Što nosim 40 metaka ovih patrona za pumpericu. Oooo. Naoružao se. Ako. Ko će iko ovdje uopšte? Pa? Jel ovdje niko skočio, ja nikog nisam vidio. Ja ubio bota. Pa bota je... Jel ti treba za snajper ona extended quick draw? Imam. Pa? Imam. Znači ti si ubio bota, a? Ne, to sam našao prije bota. Nemoj lagati, bar mene. Mrš. Mrš. Prodaj nekom drugom, to znaš da meni ne možeš. Uvijek, sad ću dođi baciti bombu tamo.
Idi stvarno, idi uči ko, šta zašao ušao u game koji idemo. Ne bi ja potrkala to gledanje, ali pa... Hvala je to. Šta se vi sikirate, hoću ja položiti ili pasti, niste mi ni plaćali iskite. Više se mi sikiramo nego ti. Poku ti osnici pa, staje izmenjava. Drugo je to što sam ja ladovina, razumeš? Pa to što si ti ladovina. Šta, hoću se nervirati? Rekao sam ti, život jedan rokom malo sam. Pa ako ću zbog toga nervirati, evo idem odmah sesti plakati. Odmah ću ispisati čisto. Sedi uči, nemoj zjebavati. Ne znam. Jel' treba skupiti? Ja sam preozbiljan, ja sam. Našao sad četvor. Nudiš nešto bolje? Sad će ovaj, kad tebi džesti. Ojoj, gdje za otišao zem. Da ja mu izgubio kompas, na red. Gledaj ovo, jel me zajebavaš? Šta je? Ajde kad uđeš do mene, vidiš kako sam auto parkirao. Mutant. Je, koristiš to čudo? Evo, sad sam uzim. Ja, jok. Ne sviđa mi se. O, meni baš gotovo, bože. To je, zašto ne znaš igrat sad, jel nije, da ti se ne sviđa? Ja, znat. Evo, Bengazi umro. Bar Bengazi igra s vama. Ode Bengazi, ode na donji major, nema. Ode malom paketić. Ideš ti prema meni, šta radiš ti? Idem prema tebi. O, čime ideš, Bult? Uzim. Bugi! Ne mogu, ovaj Page mi blokirao put, kerove pustio. Aj, skini mi auto, ali. Odakle? A, možda oći više. Možda ga mogu neko. Ja vam propušio sam točak slučajno. Neko. Točak mi više. Vrati mi auto. Gledao sam na YouTube pa sam baš ovaj tad da vidim da li to u stvari radi, ali radi, malo steže skreće, ali me proklizava onako, da mu probiješ točak. A duva ja sam vidio prvi. Pa si vidio. E to što si pokupio taj ranac. Gde to? U Mladenu. Kod Zoje. Gde? Kod Lovrena ćeš? Nemoj mi pominjati Lovrin Ćošak, tu mi je skrit ovaj, imao blizak susret sa kanalom. Jel? Da. Hoćemo kod braće. Možete Bengazi. Zora. Bengazi Zora, ne? Gle što idemo ovo, sad smo negde u rip. Kod drugog spusti. Pa ne mogu spend, ovo neće. Trči Zoro i Mokran, trči. Pa Bengazi šta radi? Neko je spalio flare ovdje. Zemo neko flare ispalio. Idemo direkt na njegu. Viš? Spalio ga uopće u... Sačijani tamo je.
glede ferbo. Ne vidiš. Šta spao ovdje čovjek, šta ti? Ne mogu ja na crveno. Jedna dropa levo. 255, iz ovog brda levo što. A ja sam, evo sad ću da krepit ću ti prilet. Evo, evo, drop ispalje, ne. Ispred nas, na 310. Vidao. Iza brda. Ne možemo peški ići, je zona je dolako. Ili se zatrčimo, ajde trčimo. Koliko si? Trči, ajde, ja nešto. A, izgibo šet. E, jebi ga Benghazi i ti. Pa da, oni na Hacijendi bili. Mi je moće udaviti. Paz, ovo je blizu negde jebot. Jo, uhuhuhuf. Ne, moraš na brdo ići, ne vidiš da se. Enemies ahead! 520 metara. Ali, evo još jednog tamo, na 255. Šta, ne vidim. Ko? Na 255. Ispaljuju dropove ko popizdeli. Tamo je pao i pravi drop. Gdje ovaj pao je? Evo gore do... Pa ne znam. Inuće na sko 2 i 2, ja ne znam što vidimo, što slušam ko iđeo. A? Ne, zadnju mi je laptop, ne znam šta je zbog. Dađe bre, šta radiš ti? Pa mislio sam da je brdo manje, pa sam probao da je obiđem. Neko me gađe. Ne znam gde su. Nokao sam jednom tu, tu je zgradi koji. Eno, kubra pogina. Jedan je ušao u zgradu. Znam. Jedan je vamo ističu kod žute kontejnere. Koji kontejnere? Utičao unutra. Vamo negdje. Eto ga ispred ti kontejneri ispred zgrade, jedan ima unutra. Odlično. Ja, ali sam je odbacio jedno 200 metara bliže. Čekaj, zvijemo. Evo, vidio sam lika unutra.
Ne uleći, ne. Pazi, jebem, ne bacam. Neće, ne uletati, bre, dvojica smoka na ovdje. Čuvaj, bacam na skrat. Su izginuli? Ne. Imaju dvojica. U. A jebem ti igricu i za badanje i sunce. Ode, diži me jebote on. Loko te jebote on. Zabola mi igrica jebote on. Glava ti zabola. To je davno zabola. Po rođenju kažu. Ma sve mi pokupi. Pazi ti kad ne znaš igrica. Uizvini. Podičkaj mi, ja sam našao glavu trojku. Jeba mater. Šta ovo nemaju ništa? Evo, ajmo za ono. Ajde, imaš li kola? Na motoru. Jel' šta u dropu? Ne. Gdje je motor? Evo voda, ajde požuri. Idem ja. Evo izdješa na bomu. Čekaj da se hilam jebiste. Evo vamo, sve to. Pa jedno ga mod. Ha! Krieger. Gleda nas otpisani. Ti s Pavle Vujšić. Može malo gori biti? Ja daj, sam rađem auto. Evo dola auto. Ostačeno drve ti je bolo. I mi za bolje. Samo kre, što kraći kanal? Baš. Baci se ženi, au. Au, jedno ga. Evo likova isti. Hoću da izgazim. Ja ne znam šta dešava samo. Pa lijepo te, staraj. Joj, im igram. Idi uči. Nije do mene. Jesi ti vidio auto? Ma mač. Vozim pravo krenuo da se vrti. Sad ti auto krivi, ja. Pa jesi. Eto ti vozi sljedeći put, pa ću ja biti opet. Au, pizdu materinu. O, platinum 1 zemam to. Digli smo rang. Ko, ja? Ja sam ušao platinum 1. Pa da, ja sam u gold 1. E, Ika,
Sad je bio mali Mitrić tu igrao, ali ga nema. Ima neki Hrvat, imaš ti ikoga. A ne, ali svi... ne pinguju se. Gdje ima? Što bi rekli... nema niko. Popuno je žebantica. Kako? Čekaj da pokupim ove žebanci jer... Preko nekada je otišao mi bubnjić, eksplodirala mi mina u bovu. Od tega vi živite? Idu slike ko krompir. Kakav, od tega kupite kiselu vodu? Pčelice Maje. Kako? Je ne to je stvarno mrebaš. Nisam te razumeo, brat. Pčelica Maja. Vrtić. Je zbrisao djeci guznic. On je u obdaništu služio vojsku. E, baš ti njega sa tim lancom, znaš? Ha? Reku, vidim što imaš taj lanac što si natrkao na outfit. Da si kao neki bajker ovdje, a? Izgledaš 50 kila više. Hello. Can you give me some shade? Oh. Ko prijeđe? Ne, nisam ja to rekao. Ko rekao? Hello. Nisam ja. Can you give me some shade? Ko prijeđe? Ne, ja ne znam gdje ti oni znaju reći. Can you give me some shade? Ko prijeđe tu? I'm tired. Šta lupaš, ti ne pričaš niko. Break time. Druže, ja čujem neke glasne. Pijanci, smiri se, pijanci. Mrš. Učiva, ne. Šta mene pratiš, aj pratimo tebe. Nećemo mene, bro. Ja iskačem odmah. Možemo, gledam daleko od spravo. Gdje ima 2000 metara? Ovdje vredi, gdje smo malo skočili. Odmah tu skočili. Gdje ima silu da skoči? Skoči. Jesi rekao skoči? Molim vas za tišinu. Kako je to ugovaranje za leđa? Ne znam, pričaj mi portugalski. Što je to? E, hvala ti. Veruš cimer u koga? Bog će ti platit cigare. Ja, realno da mi je dilo, ali sad ovo damage. E, ja stvarno ne mogu izlušati. Čovjeka iz aviona. Aj, četi. Marš. Šta je? Iz aviona skočiš i health izgubiš. Kako priča ovaj dalje kad se ne umutira? Ne znam. Jo, ja mutirao tebe. Jebem ti budu. Ljudi. Thank you.
što bi Dikan krenuo, a joj, ceo skva, a up. Bome zemo. To je, nemoj reći da imaš ceo skva. A što zgodiš? Pa nisam stigao, nisam... Što kaže, Mesko, nisam izdurao. Tud zemo, treba mi samo snajper. Skovo posticu imam. Daj meni skup, ja imam snajper. Znaću ja sebi. Imam trojku, mogu da imam dve. Ako ne budem našao ništa. Pa ja kad imam... Ja delim šakom i kapom, znaš. Što se kaže, gdje imam master, tu i sigurizam. Ti je bio široke ruke. Ja. Uvek. I teške noge. Ja možeš da skovo posmica na crossbow, brat, to je najbolje oružje. Može, super. Pa prošlo ponoć, znači danas. Ne, ne, sutra. Aha. Oj, rakio, ja te volim jako. Nis krenuo prav meni. Evo, obiđem ovu kućicu, idem. Aj, tamo će ove dvije kamene i... Ićemo zvon. Treba osmica. Našao sam još. Treba mi biti kakav skup, imam holografiju. Ima to osmica, ali to nema sniper. Ovdje na početku ovim kamenim imaš SKS. Sad će vidim još ovo i... Dolazim, imam i kola, imam sve. Pa šta je ovo, 28 crossbowa sam našao. O, mašala. Čut, auto imam. Šta je? Ako žuri, imam se presar da ti dam, nemam više mjesta, moram ga baciti. Coming! Evo, imam mini ovdje. Deset. Čekaj me tu, jesi ti deset? I got supplies! Ja sam tu sam. A joj, ovo je rizik. Doćiš i... Idem! Al brat, opet imam neke... ...dropove.
Ne znam, stani. Opet mi zabada. Turo materi. Pa da. Jebem ti lep. Što bi rekao Nikoletina Vrsać, mani se toga djeta, ovdje se bolan i puca. Ja ne vidim šta. Pa da, pucaj na mene. E, imao si ovdje skovo pospati, jebote. De? Čekaj, da, vam, krkre, iz auta, ali evo. Evo ti se presur. Gdje mini? Evo ti se presur, mini ti je onaj tamo. Enemies ahead! Pogori ovdje, nisam gledao, možda ima i ovdje. Ali tamo gori naša skrat sigurno. Jebio je oči. Gore, skroz. Kroz. Ne, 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 krovno, čim se pokaš na skrat. Aha, aha, aha. Uopišta jedan turčina. Nema više našeg druga tite. Vamo se rokaju. Jesi našao mi? Eto me kod tebe tu. Ja sam, ja sam. Jebote, ja vest nema. Nisam ni skontao. Ne znam da li idemo u zonu, ne vidim gdje se samo čujem, ali ne vidim. Šaljem poruku onima koji gledaju, a ne vidim. Ajmo u zonu. Ajmo vozići. Kako? Znaš šta mi 100% ruši ovaj kurac? Čega? Frame-ove. Od ovog četa. Od čega? Čim malo jače zvukova ima meni padnu drop. Meni frame dropove. Što za to? Kako ti ti manevre to radiš? Je si normalno? Čuti je. Malo te provozam da vidiš ove krajeve. Osjećaj da se nigde ne vodim. Nisam ja ništa rekao. Maj. Aj super što si našao ves trojku, tamo sam ja osao dvojku. Eto vidiš. Nemoj sad piti jebemo, treba da vozimo ti piješ. Ja sam se ucešću pozadnji. U prihod se. Nazad biš, tako. Se mogu ovdje? Ne, ne, u prihod se, to krmoće to vozi. Pa nije Stojanović danas na smenu, pusti se. A nije on? Nije, nije. Ajno, aj ubij me. Tu ćemo stati. Let's go, za glavi. Nisam ja teo da stanem. Ostavi auto. Pijan si, ne budali, a? Jezus, kritičan pesker, jer ne tu da mi auto vozi. Zašto ovaj laser je? Daj ovaj laser. Jeboti laser. Kako je laser? Koji puca? Pazi što sam ga ja sve dva put dobio sa osmitom skopom sa tim ja sam brate ono uzao bio mini i ostao na mini. Ne redi, vidi sam moram popit nešto jedno. Moram ovaj kontinu uđe. Popi jednu valjas, okrepi se malo. Neću da će bi aspirinovala. Profeno.
Eh? Ajmo za ono delta. Gdje si parkirao, joj? Ti si uzao ovo. Aj. Nisam ja uopšte dirao kola. Mene našao, pa. Ej, ej, izginut ćemo, čovječ. Ne vrede. Ovo je sigurni put. Ona je naš VIP. Da? Vidim. Vidim. Šta vidim, šta ti mi jasno? Šta ti želiš, šta? Vidim. Tu smo ti to može. Evo su svojima lepo otići, idem kod njih. Viješ kako ljudi ubijaju tamo, idem normalno, idem kod njih. Ja samo u late game ubijam, razumeš? Nemo gori. Ček. Ja sam Neto, ti si Jovana. Aj ti budu. Ja sam Neto, ti si Jovana. Ne. Ti si Prajo, ja sam Neto. Ja sam Prajo, ti si Sek. Ne može, Prajo ima malo viška kila za moto. Ako on? Jesu što? Utonao nam je prednji amortizer malo. Prajo, vidiš tamo, nismo zove. Ovo bude Prajo. Kod njih? A? A? Dok je bio mali buto. Ja si ih stantuju. Zabolo. Gde je motor, sunce ti jebe. Opadam sa njega, ajde pravi sve. Nema, ti mi padaš po vazduhu, brate. Emo jo. A ne mogu ja. Viš kako mi je. To je krv boratova. Je, sad ima, evo auto došao. Gdje? Polako tu, tamo napredniš. Ne. Ko ću rekao polako, mora se zaustaviti. Zove budem izginuo ovdje sad, ako sam tako došao. Nekog čeka ili šta rade, ne znam da je. Zviri ga neki. Evo auto stao ovdje. Gdje je Marko? Evo, ubi ga, jevo ga sud. Razemo. Prvi kill, ljubilarni. Mi nemamo kola, gospodine. Ima ovdje iz auta. Ajde. Ovdje zemljači, šta se radiš? Vođer ova dva se debil. Vidi ga, gdje ćeš preko zide? Svi će poginemo u vodu. Arnold Schwarzenegger. A ko ste sad sada se četvorići? Samo vozi. Eto da ja nisam odigrao ulogu sa Minijem.
trše svi na dobar. Sad smo ko? Vozi po putu, čoveče, brže ćemo stići. Sad smo ko? Dejo Mađar, Šele, Ujaković. Ko je snavi tamo? Toka. To fali neko još da se provoza na motoru koji je Ivek. A pravi se eka upali u kreću. Imaš ti sukića? Klik. Samo četiri tableta. Jeren, djete! Brazemo. Evo lajkova, pršte lajkići. To samo lajkići. Samo biznis. Čekaj. Završio sam 500 mečeva. Jel? Jel si dobio nekakvu nagradu? Da vidim šta je, neki kupon. Pa njoj premium, kredit. Dobro. Daj, čekaj, vidim kako će gluposti izvući. Tako je, naočare, naduvaj mi kitu. Šta se očekivao da dobiješ, aj reći? Ko ne zna, možda u sre, aj imam ga je naočar, prodam jedno. Kakav uzbrik stane? A co? Alo. Alo. Alexa. Здорово. O kome, šta kaže Picasso? Kaže, pije i on pivo, pa eto kaže, živio, ko živio i ti i meni. Samo crtaj je. Da, ona je Picasso, nemam lake veze, jedan je moj, znači za jedno 100 godina i koliko će ti slike njegove kusati. Već to crtaj. Znači će se zadozati, znači crtaj se, no, je. Jebao me sve kako ne izađe nova mapa s njegovim imenom. Eto, znači on je vidio. Tako je krenuo sve mogu. Znači, Zukina mapa. Igramo po njegovim pravilima, FIFA i UEFA. E, tako je to da bude. Čovjek se zadao, momački. Jebao mladko, trebamo čestitati godinu, on je zaboravio koja je godina. Moj prika tebi u pekada. Nađi odmah neku stijenu i skoči, rokni se sam.
E, mali, ja ode tamo na ono svoje. Ja ću pored tebe ode. A ti šta on preko cesti, jel' ne? Ovo me ne radi mikrofon. U koga? U četvorki, jel? Ma da, za ako se sad ne posla poruč, ja nam isto. Ruski, znajte... Alo? Alo? Alo, alo? Ruski, znajte? Panimajte ruski? Jo, ja tebe dobro znam šta ti pričaš, ali te ne znam ništa reći. Ti govoriš po ruski? Da. A govoriš li bosanski? Ne znam, ne čujem se uopšte, ne čujem ni vas, ni... Jess? A što volim, što si smiješan. Ja znam da su tebe kao malo zvali Nešo Šala, ali nemoj bre. Ne, sad ću skočit u crvenu zonu, neće meni niko prozivati, ovdje da se roka. Lakše i meni vama. Gata, pašlite zona. Enemies ahead. Da. Ma pobjegu ovdje. Pobjegu zone, ali ja idem prema nje. Sveće, da ne dogore. Noka, nima lik dolazi. U stvari ima jedan vam u ovoj. Ovo to, taj. Enemies ahead! Jebem te glupala. Lik me skopuje pumparicu. Paša, leža. Al neko još gađa. Ima još tu jedan lik. Tako smo igrani je.
kao auto ovdje. Sad moram se healat. Moram i ja. Healaj se. Ljudi ćete li... Dvojiće. Odakle, bre? A brate, od kod ovdje, evo. Hvala nas dvojicu, bar zajebala. Ti mi što je tu auto, nešto stava auto, ali su. Pored tebe, ne u tvoje zgradi, ovo jesi. Ispred tebe, ispred te male kuće se izviraš, evo. Eto ga, eto ga. Koga pratiš? Prati ja. Alex ovoga. Enemies ahead! Enemies ahead! Kume, ne ta prva kuća, nego druga. Gore bio na spratu. Našao me je! Ima ih još, ima ih još. Uđi u zgradu. Ma nije tu jedan, bre. Pa nije jedan, ima ih više, čoveče. Pa sve tebe... To jaj. Tebe roko s tvoje strane, a kum gađa vam. Jebu. Ja opičim još game i neću više. Dobro. Moram se i učit. Evo se čuješ sad ima? Pa ne, nijesam još stvario još po loadingu i... Halo. Možda i zabor, ne znam što je više. Još bi bio otvorio. Čuješ ti mene kut? Čujem čem. Čekaj da izađem pa dođem za bom. Aj. Vidim malo, ko pa dobro. Aj vidi, on je izašao iz igrice, pa će se vratiti ovaj da vidi što mu ne radi zvuči. On nas neče, ja... Neće mi nije. Mm.
No ba ja ako bi htio ide. Ovo jedno ne da, evo drugi put, tako zove. Ako ne bi htio drugi put, već treći put. Ne, Miško neće nešto. Ne. Dobro ona puška u pičku, mati. E, ona je meni... Anjom sam. Prejaka puška, prejaka. Nema, jednom ga ščoliš, ako treba gotov je ran. Džeba Rafali. Prejaka puška. Samo nije... Samo nije za da uletiš u tim, ono, sada... Da ih porukaš. Ono, po jedan na jedan, jedna bolja. Ne ideš sam, jedino. Ma ja. Evo, Bojano. Je li Bojan ili je Bojana? Bojan, Bojan. Nije Bojana. Gdje si? Zima, pojma je. Evo, dobro je. Ili se igra, ili se priča se? Ne, ne igra, samo da ne uzavrće. Jedan je u offside-u, pa čekamo ga da se vrati. Van je terena. Nešto u mikrofon nije radio, pa otišao da vidi šta je. Kura, udebio sam se nešto. Malo sam mi to i Aleksa rekao. Izgledaš tako krutnije. Kada se moraš tako da zapošaš potrebnike. Da te vidjera... Čekaj, bala. Čekaj, kuro, što mi ne bi bili jednaki. Pa ne znam, ti si u tom modelu baš nešto tanak je bio. Stan. Tek ja skontam, gdje je to dijelo. Je li ono u cugu ili... Da, iz jednog pira. Je li to ovo, jeste? To je to. Tako onda da budemo baš isti. Da budemo baš isti, da čparim ja. Ja, da vratiš. Šta mi još? E, nađu ovu pušku, to se ovom sam malo prije roku. Aj, dobro, dobro. A nemaš ovaj šljem? Nemam. Sad ću ja uzeti tako kod tebe, samo sekund. Tu je. E, dobro. Ajde, čekiraj. Nije, morao sam na kablove, nešto kažem. Čekiraj. Okej. Čekali smo te. Hvala. Kakve su ovo cenace? Gošću ovaj moj zrnjak, gošću cenace ovdje. Prijemo se. Prijemo se. Ja vas čujem. Ja vas čujem. E, to je to. E, super. Da se ja hilam dok nismo počeo. Živio. Isto sve.
Ja sam gledao u svom bošu kako je zgodara. Ume, ti ćeš isto, ja ću isto. Pa nije dvojica. Ma jest? Razdvajajte se, ja desni ovaj prvi objekat. Ja sam na pumpi. Ja sam tavu našao, znači... Pobjedili smo. Ko je to? Treba mi još samo kakav skup za njih. Da, ja, meni treba skup za rozbog. Mašala, mašala. Ja, neko trči kod mene. Nećeš, ne srće. Če je spušao? I to pucaš? O, sad ješ ti... Vinče srka ovdje. Treba neko, neko, treba neko quick draw za snajper. Prvo meni je. Aj pokušaj. Mi se ga doknuo, kure. I šta sad? Jel, kure? Ja bi te reportovao da sam na njegovom mjestu. On će ne biti u... Nem što još nešto ne gađa. Tako da. Ti jebu. Ne znam da smo se mi hilali, znači, momački ja, prije. Winchester koji ima. Winchester koji ima. A ko si to gura sa mnom u istom objektu? Da što ću mu zivati? Ja sam prvi došao. Čuj. Nisam spasio, nisam da to ništa čuo. Jesi vaj betonski objekt? Čekaj, kume, stani. Evo ti ovaj kurac za snajpera. E, hvala. Znači ja tebi neki kurac sad. Eee, neko je ovdje hodio otvoreno. Otvoreno.
gore nekom ovaj zajmaru, ovaj tak stok. Meni ne treba. Pobije. Ne, ali što. Šta ti zemo, nemaš ništa? Ne, vrote, on se... Ovo je se var. Da? Ima mini ovdje ako neko će. Meni, brate, samo skop treba, ja imam karinu. To si faca sad, ja. Ili... Čekaj, gdje si još ti karinu, daj uzet ću ja mini. Pa mini si, gdje si dobro mini, brate. Evo. Gdje nađe? Gdje je dobro? Evo sam stane kuca. Obeži čovječe. Da su neko kill. Da ti vratim za prošlu partiju. Evo imaš ovdje Emaru, kod nje ima ravnac, ima ravnac trojku. Evo ti mini koji nije. Mini. Imaš ranac trojku tamo kod onoga. Uzijem, uzijem. Neću mini. Jaj. Znam glava, čudo, čudo božje. Neka, neka. Eh, duha, ja je pokupio sam tak bol. Jesi ti pokupio taj stok za 416? Jesam, jesam. Treba će meni, ako ne bude niko prije. Da, sam našao se nešto. Sredit ćemo nešto. Moramo se gledati u zoni. Pa moramo, ja ne ide ovo. Evo ja sam ovdje. I got supplies, supplies! Ja naš je već dobro. Dvojka, idu kola. Eto me, našao sam i onaj stok. Ovem popušile košnice. A negdje kod majstora da zamijenimo. Ne, to ću kod ovog ovdje. Može, može, zvolite. Danci. A ne, to već opišao, možeš ti dalje. Pići, pići dalje. Daj.
Pošti da ispadnijem iz auta. Ne boj se. Već samo pojas. Evo. On je ko zvuka kad bože. No, izgleda i gori. Evo vidi, nađa flare je vod. Čom pogledat ove kuće, a? Nemamo mi vremena duži. Kovo zone predno sam je boga. A hajde prva zona, nije ništa. Druga komuć. Nije ovo ništa. Ovo tu pekade je ovo. Da. To neću. Ajmo malo. Nešto imao fair, nešto da ne ispadimo. Ajde, dolazi se vamo kod me. Dođi se vamo, dolazi, gdje ja idem. Pa gdje ti ideš? Aj, ovdje ne, gdje ovdje smo znači. E, stan. Imam stranku. Ima neki skop, malo dvojka, makar bilo šta. Ili tačka jebena. Ne, ja. Pa znamo da sam bio stao na sve še. Kako moja igram sa usranim. Sa hola. I na karu i na emari, bre. Ajde, kumi, ajde. Gdje ovaj otišu? A jo, ostaćemo bez goriva. Jedna džipa. Ajde, džipa vam. A. Si ispalio flare? Jesam, gledam vas. Da neko ne bi pisao pravo. Ne bi pisao pravo. Uzmi šta ti paš, ja sam samo promijenio one... Ošće mi bilo. Evo ti ovdje šestca skopa kome treba. E, imam ja, daj meni šesticu, imam ja četvorku. Eto, šesto, meni ne treba, ja nemam nikog koji snajperši, meni snajperka ne treba. Ima i četvorka. Ima supresor za AR kod ovoga. Meni ne treba, ja imam. E, da, gdje, uzijet ću ja ako nema. Evo, ovdje gdje sam ja, u sanduku. Evo, u sanduku, ček, evo. U suzu. Ma ne, evo, izu, uzmi ti. Evo, daj ću ja supresor kom je treba. Treba u meni, bar na nešto. Evo tu onda ovaj, uzijem ću od kuleta, hajde. Vam u dropu ima auga ko ne hoće. Ja neću. E, gdje, gdje ste neko kume, šestica da ima? Evo da nije šest. Možda dvojka pokupi, aj nema veze, igraj tako s vortom. Do nije šest, ja ne. Mogu ja i četiri, a meni nije puno. Da, mogu ja na Karini. Četvorku.
Hoće neko uzimati auga odavde ili? Da, da vidim šta ima onaj... A gde ga je parkirao jebao mate? Ma... Evo 600. Možda i helmet ima trojka. E, to hvala ti. Evo, ovaj, četvorka, trajkom četvorka. Ma jo, preču. A ovo šta leti ovo preko? Zemo, treba li tebi četvorka? Ne treba kume, samo ovaj, hoću da uzmim, a... Prs. E, tako. To je tamo. Da mi smo u zoni, odnosno. Tako vidim da će zona, evo. Da. Treba li kume ovaj extender? Za... Ja imam. Meni ne treba. Ajme još ubiju, pičku, mater. Za AR treba meni. A? Poslu, treba meni za AR. Upao od gore. Evo ovo kome treba, ajde, evo da ispravim, eto. Eto ovo. Kako? Milina. Samo zvon. Daj, zove ovu dvojicu da šlepaju. Da. E, ovdje ima neki kombi, a? To misliš da tako treba, a? Da. Dobro. Dobro, ako ti tako kažeš. Verujem, brat slova. Verujem. Pederske ovaj bug i skinao dobro. Uh jebote. Da smo to došli mi na stirit. A, gađa neko. Leđa, leđa. Ves, leđa, može život. West 310, kažeš. 310 North West, to gađa dobro, gađa nam auto. Ne vidim ga, brate. Leži na sred. Je ga vidi? Na sred polja leži. Vidim auto. Eno auto neko.
Ja ne otiču desno. Morat će on na mane, nego šta. Jedno ga, jedan trči. Oto, pože dođe, da. Ovo vidiš, že? Otrča negde, iza tarabe. Odande negde puto. Enemies ahead! Enemies ahead! Ti ga vidiš? Da, gdje je vamo na čošku. Enemies ahead! Zadio sam ga, pa se sklonio. Najprotiv. Noko. Gdje su tači gdje? Jednog sam noko, ne znam da je drugi glas. Drugi je... Znači... Ovdje negdje. Enemies ahead! Enemies ahead! Evo, jer ovako sam... Virio se ćoška. Evo. Hoći, hoći. Aj, diću ga ja, diću ga ja, pokrivaj. E, vidim likove, 160. 160. Jedan trči sam. Da, da, da. Jedan trči sam. 155 kućica, tako. Šta god je, šupa. Uteram ti, mami. Odakle, brat? Vidao sam ga gore, na prozoru, pogodio sam ga. Kojim, bre, prozor? Jebo, mamu, trojku mi je skinuo SKS-om. Mora on u zonu, valjda. Ja veste ne imam, je uvijek. Ja nemam helmet, mene to malo jebe. Jer na vas dvojicu puta. Gađe mene, bre, ja što po gore gađe mene. Ne znamo da ovako, brate, ne znam. Bio je tamo. E, sad mora pogledati, brate, čekaj ga ovdje sad. Nešto mi sumnjivo ovo je. Gdje je nešto očak? A negdje se uštekuje rane, ovo. Ali ako si ga vidio, mora bit tu. Eno ga. Kod drveta na 10. Da, pogodim. Za kamene. Sada je zvojči. U, leđa, leđa. Grofa. To je tu. Bio li sam? Jesam, jesam. Izrašak. To je taj. Ima osmicu, evo sad ću vam donijeti kome treba. Meni ne treba. Treba, imam četvorku da mini ubijem. Čekaj, uzijet ću ovu pušku. Ništa. E, trce, kure! Mislim da je na 20. Sad sam da vidio da je prošao, ali nisam vidio da je prošao. Evo, 25. Legu je dole, 25, da. Pa da ne vidim, brate.
Enemies ahead! Enemies ahead! U, ja smo rahilat. Tu je lego desno od kamere, ne vidimo. Mušta, ali to leđa, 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 leđa. Nokan, jedan. Vidim ih iza brda. Aha. Ja pasit na ovu babu. Ne, dole oči. Na north east oči. Nekao je jedan. Da. Drugi mislim ti iže one kuće ili iže kamera. Pazi, imaju vamo squad jedan. AVM ima. Jel? Da. Prosao me kokera, brat. Sad će floku doći. Sam polako, snažurnjanima, prebaš. Imaš što se zvezda i... Napretek. Kumeš, ili ti se reši? Ima 13 metaka. Ima vamo gore ovi što smo gađali. Znam. Aj vrati mi 13 metaka, to mi je bilo za kar. Imam još metak. Evo, 14. Svaka čast. Oni će morat nama vamo. Paži, paži, ja ću na gore. Ma ima AVM pa. Pa paži, ja znaš ti ima AVM. Čekaj. Sad znaš da ne izlaziš. Jebo, na. Pa ceo squad je gore. Još sva trojica ostala. Dvorica. A ne imam ni smoke jebe ni jebo. Ja sam uputak. Evo ga trči ja, pre meni. Yeah. Paz na ostalo, jebuk. Ovo paz trigger. Ništa, jel? Dobro, ne, leze. Aj, bar sam jedno gubio ih, opet. Nek se i on nervije. Tako je, tako je. Da, ja uopće imaš jednu reč više. Ajde. Mislim bija, ali... Pa učenje, znaš. Znaš koji te je. Niš miške na vreme i... Si zjebao.
Već se raskačemo. Ostrva u Čumačaru. Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead. Znam da je to, ali nema municije, brate, imaš 13 metaka. Čekaj, baš sam bol. Pazi. Šta ću mi ja kad je glup? Imaš kalaš ovdje kod njega. Zremo, treba li ti četvorki skop? Može. Imam četvorki skop.
Eto, imam osmicu više ako me bude trebalo, znači... O, znači kurat tu. Što na Discordu sam sa njim, na čest. Nek se javi kome treba osmica, osam. Ovo ja imam na mini ovu šesticu. Ja, ja imam osmicu, imam četvorku, imam ovu tačku. Što se kaže sve po redu. Da mi treba, treba mi onaj stok za 16, trebaju mi onaj kompresor, eto, za snajperku i lajer, eto, sad god bude bilo, kako bude bilo, bitno da imam pušku, imam skup, a ostalo lako dođe, jebate. Ajmo, mi se mi dani, fino smo se opremili, ali daleko zovem. Sad ćemo tamo ostatak to. Stav sam u dvojc, nijem ništa trojku. Našao sam štok. Ja sam 24. A za to trebaš? Ma? Mara, ona, baš, štok 84, ba. Baš je meni tako, baš. E, to. Ja imam sve za M-ku, ako ne imam M-ku što je. Znate se. Jel treba ekstendit? Može. Može, oni su sve mi slabi. E, jebao sam ti mamu. Jesi jebao čalac? A nisam ga mogao, vrat, okrenut on bio kao obali. Imaš ovdje još jedan čamec, treba vama čamec da dođe. Pa evo ja sam sad moj parkirao na obali. I ti pa če se odklaš po trojku? Šta budu ne gađa u vodu? A joj, ovaj, znaš se kad onda zajebo, iskoči sa čamca sam da ga ovaj ne uzme. No, uzeo sam ga ja, kako ga ubiti, jel? Ja gorim ga da ubiti. Gdje dvojka dođe po mene, jebote? Ja ga je on lik pliva. Ništa upliva čovjek. Izgubio.
Valjda sam, nemam pojma. Ima gore ovdje auto. Mislim da on gotov. Znači ga, Jure, treba li desnica? Imam, imam. Gdje si ono rukom imao, šta je zanimljivo? Eto to gore. Evo ga. Ovo nije imao osnicu kod njega sam nešto. Da, ima ovdje dvije četvorke kome treba. Ja imam šesticu i četvorku. Znači. Treba, treba. Treba osmice da mu izbaci, evo je. Aj, uzet ću ja. Treba stok. Eto, aj, izbaci. Da, što mi ne dobro. Eto, izbaci ću je. Treba evo. Stok. Ovra mi pokupio sam ga negdje, ne znam i ja će. Treba nekom četvrca, stop. Ne treba bilo što neće od dva. Da ću ti ja šestvrca. Jooo. A, dvije četvrca. Gle, ovo je šir. Izakon. Kure se tamo ti bicikla. Drž se bicikla. Češ kuću jebite. Aj mora skoro se. Ja nemam šta za hilu, ima neko za hilu. Evo ti. Ovo je, već. Smo ga vožiti to odmah u sljedeću, a? Ma vožiti u sljedeću, ja imam samo dva bandaga, nema ništa. Ja imam još medkit i painkiller, brate, to mi je sve, ono ni municija, nemam to. Normalan čovjek. Municija da ne priče, imam 43 metri, to je to. Dobro, nisam najgori koji vozač. Samo vozi prema da lutamo nešto, što nam mislim.
Na 6 skvrhu. Na 6 skvrhu. A? Dok ima 6 skvrhu. Da, to me treba. Bojim. Bojka je tako? Da. Evo ga. Evo, neko zvao Flair vamo. Da smo se spustili do mora nešto. Enemies ahead. Enemies ahead. A jebem ti mamu. Nema nigde, nisam probao da vidim do dropa koliko ima. Je bio neko na krovu. Ima, ima i boostova, ima svega gore. Veš. Ima još jedna šestica skop, ako neko hoće ponovo sam. Treba nekom kompenzator, a jer... Sto kumbe, ko tebe puca? Uhuhuhu.
Sjebao sam im kola. Kad već ne mogu njim nešto mora. Buj, aj kupi auto, ajmo mi u zonu. Lada. Ovdje negdje sam ga vidio, bret, nemam pojma. Tu negdje bi auto. Imaju oni auto u sve. Probušio mu ja gumu, neće vam zelep. Tamo ima master isto, vidim. Ovo ja ću vrati. Ko šta žeći? Ubit će mene, dođi pokupi od mene. Dobra, to ubit će te, ja neću te živjeti. Ima neko prešteć. Ajmo u zonu, ja sam gotovo, ja vam četim daga. Pazi, imaš ih tamo, imaš tamo dvojicu, trojicu, tamo na meni. Vozi, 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 teži zvon, ići putu. Mislim da ispred ima lik, na putu negde. Ajde, teči. Bravo. Samo vozi, samo vozi. Eno likov ispred. Bješ levo, bješ levo. Ano ga ispred auta, valjde, gdje je bio? Jebe. Idemo tu, idemo tamo, idemo tamo, ajmo zonu, mogu vratiti u zonu. Boga mi, da li ćeš stići? O, još te jebe. Uće, uće, uće.
Watch. Wait. There. Pazi, tu leđe otvoren. Eno ti one dvojice, dvojice. Tamo gdje si gledao su bili. Eno ti lika. Imaš tu dole smoke, bače nisu. Cel skvad tam. Idu i oni u zonu. To sam ovo je. Eto ih, kod gore, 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 gore. Ej, ja bih. Ja, već je dobro. Ma, nisi mogu sam. A to. Ja neću više igrat. Ajde, bit ću vas. Neću ja više dva sata. Pa ne znam kod ja. Ništa, ajde, vidimo se.
Prekost. Aj, hvala ti. Laka noć, vidimo se. Ćao. Vidimo se. Aj, laka noć, kurde. Ćao, čao. Ništa, to je bilo to. Ima se.